Pozdrav, Vence. Zdravo, Anita. Zdravo. Pre svega da te pitam kako si. Vidim osmeh na licu. Pa evo, već par dana sam bolje, mogu da kažem. Veselija, raspoloženija. Pričaj mi šta se to promenilo. Pa, promenilo se to da sam shvatila u jednom trenutku da sam počela da se hladim, da emocije zapravo nisu tolike. Prije nego što je ušao Anđelo da se ogradim, razmišljala sam dugo u krevetu, Jovana nije tu već neko vreme, u kući odabranih je, tako da sam imala puno vremena za razmišljanje. Po njenim reakcijama i razgovorima za stolom vidjela sam da ona ne želi da mi da šancu za pomirenje. I da je da, mislila sam da ne bi to trajalo koliko bi trajalo. I kad je ušao Anđelo, jednostavno mi se desilo nešto. Ostila sam nešto u tom nekom pogledu. Svideo mi se, ja sam je pre šestice rekla da mi se on fizički sviđa. Dobila sam povratnu reakciju od njega i trenutno mi prija druženje sa njim. Tako da, eto, to je nešto što me čini raspoloženijom u ovim trenucima. Drago mi je da si raspoloženija, ali ne mogu da te ne pitam šta se to dešava između tebe i Anđela. Pa, konkretno se ne dešava ništa, ali eto, kad je ušao, ja sam posle nekog vremena sela na garnituru pošto sam imala temperaturu i posle nekog vremena je počelo dobacivanje nešto, pošto su bile ankete u pitanju, ja sam tu vidjela pogled, osmeh. Posle toga sam ga pitala da li je gladan, imali smo tu neku prolaznu komunikaciju. Ja sam prva njemu dala signal, uzvratio je, na žurci je bilo konstantno gledanje. Posle je bila ta palačinka gdje sam vidjela da je on odvojio od sebe, što mi je tekako dalo povoda da mislim da je njemu donekle stalo što se tiče mene da mu se sviđam. I eto, još uvijek traje, mislim da ne trebamo da žurimo, trebamo prvo da se upoznamo, ali da se sviđamo jedno drugom, da flertujemo, da. Lepo je čuti da si nastavila dalje. Pa mislim da je to najbolje po meni, po moje dete, a najpre pre Jovanu. Jer očigledno je da ja nisam bila prava osoba za nju. Jeste nju i teško u ovim trenucima, ali eto kako mislim da će s vremenom biti bolje. Trebalo bi ona da stavi sebe na prvo mjesto kao što sam ja stavila. Ti zapravo misliš da je između tebe i Jovane zauvek kraj. Da li sam dobro razumeo? Ja tako mislim, sa moje strane je tako, ja sebe ne vidim više u tom odnosu, niti bih željela se vratim jer taj odnos nikuda ne vodi, posle svih stvari što se izdešavale. Što se tiče Jovane, ja mislim da ona još uvijek traži neki tračak nade, nešto da ja kažem da mi je inat ili da foliram, da bi mogla se uhvatiti za to i da bi se s vremenom pomirila sa mnom. To je moja, što kaže žena, tačka gledišta, ali sa moje strane je stvarno gotovo. Gledam da je ne povređujem više, da je ne provociram, da se sklonim skroz, da što manje komentarišem još uvijek situaciju za stolom jer znam da je sve to povređuje. Dok malo nestane na noge, sklonit ću se skroz što se tiče toga, ali mislim da je skroz gotovo. Emocija sa moje strane i dalje postoji, ne mogu da kažem da ne postoji, ali smanjila se na minimum. U redu, Anita. Prati svoje srce, to je najvažnije. Budi nasmejana i radi kako ti misliš da treba i kako želiš. Upravo tako i radim i trudit ću se da u nastavku nastavim tako. Neću dozvoliti sebi da me neke sad situacije u kući poremete. Gledat ću da ovaj odnos sada što imam i što
bih ja voljela da se izgradi, me čini srećnom i nasmijanom. Samo ne bih voljela, eto, čujem da se po kući komentariše da je to možda neki inat i oni, da sam ja samo tu neka igračka u pitanju. To me nekako muči što se tiče Anđela, ali ne znam, vodim se opet nekim svojim osjećajem, nadam se da nije tako, tako da voljela bih da sve bude super, onako kako ja osjećam. U redu, Anita, hvala ti na ovom razgovoru. Ništa, Drvence, hvala tebi.